Dalila Dragojević i Filip Car danas su napustili reality show program Zadruga Peta, a onda su se u isti i vratili. Kako se videlo na snimku, prvo se Dalila provukla ispod ograde, a potom su izlomili rupu u daskama kako bi i Car mogao da se provuče. Znam da ću izaći sa nulom, kao i prošle godine, a bitniji sam od 99% kuće, rekao je on. Ćuti, vidiš da prate svaku reč, pa će da vam prave haos, rekao je Marko Đedović. Ja još uvek ne mogu da verujem da ja pobegnem sa njom, a ona se vrati bez mene. Zamisli kakav jadan čin, rekao je